Komšija, ja ću privatno. Da. Zdravo. Zdravo. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Juče se sretao smo i dogovori smo za ovaj razgovor. Naime, radi se o jednom događaju koji za mene kao Piroćanca, to komšije, s obzirom da malo znamo vama, znači mnogo, malo pre smo pričali, rekao si mi neke detalje koji su me baš onako prijatno iznenadili. Tako da, evo, zvao sam te, dogovorili smo se da, kad se naspavaš, ne, da dođeš da malo popričamo. Hajde najprije o samom događaju. Kad će biti, gde će biti, ko će dođe, šta se događa? Evo, ovo je sedmi po redu motoskup koji naš klub Rolling Hills pravi u Pirotu. Selo Dojkince, pre tri godine smo tamo pravili skup, sad ponovo. Nažalost, naše kupalište staro je propalo. Da, sećam se, jedne godine ste bili dve tamo. Dve godine smo Dve, bili da, tamo. Bravo, da. Lokacija je fenomenalna, međutim, to je sve propalo. Sad tamo ni psi neće li se. Da, neće niko. Hteli smo mi čak i to pre tri godine ponovo da sredimo, kao i prethodnih godina, međutim, ne znam, to je nešto između opštine, vodoprivrede, ne znam šta, hidroelektrane. Hidroelektrane, da, tako da našli smo rešenje Dojkince. Nažalost, za ljude u Pirotu koji bi možda hteli to da vide, taj događaj, ipak je to za ovaj grad, da ne kažem, malo spektakl. Dolaze mnogo motora, dolaze ljudi iz mnogo država, iz cele Evrope. Imaju ljudi, naši pirotski ljudi, šta da vide. Znači, tu su i koncerti, i događaji. Ne bih ga preteram, ali s obzirom da smo malo pre razgovarali i da sad pominješ, ja bih rekao da je ovo najveći evropski događaj ikada održavan u Pirotu. Pa, sedmi skup kako radimo, međutim, ranije je bilo manje naših. Ne, ali uopšte, ne mislim uopšte, samo na ovaj. Da. Uopšte, u nekim drugim oblastima, da ne pominjem sport i tako dalje, toga nema. E pa, nema. Evo, folklorni, onaj, međutim, to nije u toj meri. Evo, običan primjer, meni sad dolaze Norvežani, Holanđani, Italijani, Belgijanci, Nemci, Bugari, Makedonci, iz Bosne, znači bukvalno cela Evropa dolazi tu za tih tri dana druženja. To je u stvari respekt nama, to što mi već godinama to radimo, tako živimo. To je veliko poštovanje. Da, da, mi imamo pogotovo Pirot za naš. Mi u Srbiji imamo pet kluba, Pirot, Bor, Niš, Vlasotince i Jagodina. Imamo članove i druge u Beogradu, ali da, Pirot ima kad si rekao mi, respekt. Ja sam tek malo pre kad smo razgovarali razumeo. Radi se o klubu koji ima svoj centar u Berlinu. Dakle, centrala, vi ste evropski klub. Da, centrala je Berlin. Centrala. I drugo, Rolling Hills su jedan od tri najstarija motokluba u Evropi. Motoklub je 76. godine. Kotrljajući točkovi. Da, kotrljajući točkovi, da. Da. Dobro, znači, do kotrljaće se koliko reče motora? Pa, preko 250 motora, sigurno. I svi pravo Dojkinci? Da, svi pravo Dojkinci. Nažalost, ljudi će samo da ih vide kad prođu kroz Pirot. Ipak, ali... Gde ćeš komšija da ih smestiš? To će biti neko sam, negde dvoje? Pa... 500-600? Kompletno duša. Za sve Rolling Hills-e je obezbeđena karaula. Znači, što je gore karaula, opštinska, to je sad kao hotel. Da, motel. Da, dobro, dobro. Kompletno celo selo smo... To ste sad, zakupili, da. Sve do... Bukvalno do Vrela je sve zakupljeno. I plus šatori... Privatni smeštaj, da, ljudi koji daju da. Vrelo kod pede. Da, da.
i čak i druga sela tu koja su bliža su, da ne kažem, skoro popunjena. Ajde da gledamo sa te komercijalne strane. Pa vi mnogo činite za taj kraj. Sa te komercijalne strane, na primer, zadnji motoskup koji je bio na kupalištu je pokazao da su taj vikend svi hoteli, pirotski moteli i privatni bili zauzeti. Da su sve kafane, restorani, bili kafići, bili zauzeti ceo dan, celu noć. Nije to samo naš skup, pa da oni tamo... Rešili smo spavanje. Da. A hrana? Hranu mi obezbeđujemo. Znači, tradicionalno je subotom se kuva ručak, obično je to pasulj, to je tradicija već u Srbiji. Te se našte toko veliki kazan. Pa, ogroman kazan, pa od prilike to je, su porcije za jedno 200 i nešto ljudi. Boga mi, dobro, ručak je to, ostalo? Ima, pa tu ima roštilj koja je onako, ko hoće, ima pjeskavice, evo. To vi sve spremate? Da, to mi sve spremate. A ko plaća? Pa mi. Kad kažeš mi? Sami, pa sami, motoklub, naš klub, lično, znači, klub koji kod nas je pravilo, klub koji u svom gradu pravi taj događaj, on snosi sve troško. Kaš je da te pitamo dakle lovo? Pa, jer neko nas, pomogao malo? Pa opština je pomogla sa smeštajem u Dojkincima zbog naših ljudi Rolling Wheelsa iz Nemačke koji dolaze i javili su se kao 2-3 sponzora kao da će nešto da uplate, međutim još ništa nije uplaćeno, tako da ne znam, ali da, naš klub Pirot Chapter Pirot ovo finansira sve. Kako je program? Prvi dan, drugi dan, sigurno ste im spremili i neke svirke, pa i, zabave? Ima, da. I petak i subota su koncerti. Petak je poznati New Deal iz Bora. Znači, nema rocker, biker u ovoj Srbiji i na Balkanu ko ne zna za taj bend. Bravo. I Riff Band iz Čičevca isto ljudi sviraju, da ne kažem, u celom našem okruženju, nije samo u Srbiji. I mi volimo, to smo počeli već par godina, ima jedan mladi pirotski band, kako se zvaše, ne mogu se sjetiti. Međutim, mi smo rešili, evo, par godina i baš ih onako forsiramo. Oni dečki stvarno vežbaju i već su se uvežbali i mi ih vodimo svuda, gde god mi da pođemo, mi ih vodimo da ih drugi ljudi čuju kako sviraju. Mogu da pretpostavim koja se muzika svira. Da, rock muzika, da, to je, da. Vi ste provereni rockeri, da, dokazani. Da. Jedan detalj, naš, sad ne znam kako ćete me shvatiš, ali vi kad se pojavite, delujete onako, ovako, u ovim opremljeni, i ljudi, da upotrebim neki izraz da vas ne uredim, ne da zaziru od vas, ali imaju respekt. Malo se plaše, da. Da, da, dobro, to ste rekao, da. Nisam ja rekao. Međutim, duša vam je čista. Vi ste veoma često pokrećete i humanitarne akcije i ima vas svuda gde je teško. Mi se odazivamo svakoj mogućoj humanitarnoj akciji, to da li je davanje krvi, da li je pomoć. Naprimer, mi pomažemo već godinama MNRL decu, godinama ih pomažemo i to sa zadovoljstvom činimo. Ja sam, naprimer, davalac krvi, 40 puta sam dao krv. Moji isto članovi su davalci krvi u manjem broju, ne, ali... Ponovo... Svi ste kršni, jaki momci. To je ono što... Ne mogu sad ja svima da objašnjavam kad nas vide u crnim kožnim jaknama ovo ono. Upravo to. Ali kožna jakna nas štiti od vetra. Prosto. Prosto. Jednostavno, znači, da. Nije to neko pomodarstvo sad. Nije to, nije to nešto... E, nama je prsluk naš klubski, da ne kažem, svetinja. To se ne skida nikad. A jakne, normalno, mi moramo da se štitimo od vetra. Te kožne jakne naštite, jesu malo onako
zastrašujuće, ali... Da. Sad tu ima još, pretpostavljam da je to kod vas sad malo prestiž. Koji su motori hit? Ja se to apsolutno ne razumem. Pa, šta je sad tu kao kad neko dođe neki sa nekim kače ovo... Pa, evo, sad ću da vam... Ovo je jo grupa, oni voze neke... Harley Davidson. A? Svi vozi, Žika vozi, mi se znamo lično godinama. Da. Oni valjda da, voze one... Voze Harley, da, Harley ima. Harley Davidson je uglavnom statutni motor za bilo koji ozbiljni MC. Ponovo kažem MC klub, to su znači svetski klubovi, evropski klubovi. Da. Harley Davidson, primjer. Moj klub, sem nas Srba, svi voze Harley Davidson. I ne možeš ti da uđeš kao član kluba ako nemaš Harley Davidson. Kako koštaju ti motori ovako, ajde šapni mi? To je najmanji Harley Davidson, to je od 15.000 evra, pa do ručnih radova od 200.000 evra. Ruši radovi? Ima, da. Ruši radovi koštaju basnoslovno skupo. A ova dva brata šta, koliko su njihovi Harley? Ja mislim da je Žikin oko 25.000 evra. Dobro. Pitao sam te malo pre, sad da ne preduhitrim, ali ajde idem redom. Rekao si da planirate da u narednom periodu vi krenete u svet. Da. Vaš, pa, vi ste 5-6, koliko mi reče da vas ima? Nas smo 18 u klubu. U klubu, pardon. U klubu smo 18 člana. Ove godine planiramo nas 5. To. Krećemo... Znam cifru, si mi rekao 5. Da. 25. jula krećemo. Strausberg, to je grad pored Berlina. Posle Berlina je najstariji četer u Evropi, slave 25 godina. Mi smo pre 5 godina isto na 7 išli motorima tamo. E, samo što će sad njih 3 posle vikenda da se vrate za Pirot, a ja i moj Sarđ Bojan, moja desna ruka u klubu, nastavljamo i idemo da obiđemo sve naše čeptere i idemo do Norveške. Do Norveške? 3 nedelje puta, 7.500 km. E sad ono, bitno ili nebitno, ali čisto me interesuje ovako. Koliko troši nas to? Pa, na primer, moj motor troši oko 6,5 litra na 100. Kao automobil. Šta voziš ti kao broj 1 u Pirotu? A, ja ne, ja imam Yamahu 1200 kubika. Ona je među najstarijim motorima u mom klubu. Ali imamo, imamo mi 3 Harley u klubu. Ajde. Da. I... To je ono, koliko para, toliko muzike. Naravno. Kad krenem, recimo, na put, Niš, Beograd, pa nekada sretnem neku kolonu. Gazite bre, brzo vozite. Ne, mi... Kad koliko vozite? Mi kad smo u koloni nikad 130 ne prelazimo na autoput. Jer tu postoje pravila neka? Postoje, to su stroga pravila. Zna se, road captain ide prvi, ja sam drugi u kolonu, potpredsednik je treći, sarđe četvrti, tačno se zna ko gde je njegovo mesto u koloni i ne prelazi se nikad, pošto to je kolona, ne daj Bože, prvom nešto da se desi svi ostali. Razdalina, da, se znaju? Ne, mi vozimo jedan blizu drugoga, ali baš zbog toga što nije to ta trkačka brzina, upravo nego to, mi idemo, da. Mi idemo da se vozimo da uživamo. Da. Kratko i jasno. Jer 130 pristojna brzina. Da. Otprilike. To maksimalno, iznad toga... Ne želimo, znači, putevi su ograničeni na 130, mi ne želimo da to kršimo, što da nas kažnjavaju. Imate li problema sa obraćenom policijom kad vozite, ne samo u Srbiji? Ne, ne. Nikad nemamo problema. Ne da nikad nemamo. Ima gde nas izustave, legitimišu, ali sve to... Naravno. Normalno. Kad prelazite granicu, onako u koloni čekate jedan za drugim, jer to imate da oni znaju
u Evropi okay. malo ljudi zna. U Jer Evropi, vas kontrolišu? Da. Naprimjer, u Evropi malo ljudi zna da pravilo je da na ni jednoj granici ni jedan motorista ne čeka kolonu i red. Znači, to malo ljudi zna, to je evropski propis. Pošto ne mogu ja na 35 stepena sa kožnom jaknom i on da stanem i da čekam red naš drugo. Imate posebno negde gde prolazite? Uvek, na svakoj granici nas uvek milicija, carina nas pustaju pored da. Kolona, ne samo nas, sve. Kad počinju da dolaze? Kad su se najavili? Nama Holanđani stižu već u četvrtak. Ceo klub, kompletne pripreme zadnje su u sredu, znači sutra su zadnje pripreme, u četvrtak ujutru kompletno svi odlazimo gore, da se sređuje kamp, da se sve namesti kako treba, da se razglas stigne, razglas smo morali da naručimo iz Bora. To će ovi New Deal? Ne, New Deal je grupa, a razglas... Ne, pa mislim oni da vam nađu. Ne, našli smo mi čoveka s kim radimo već godinom. A kaži mi za parking, ima mesta tamo? Da, ima mesta ispred doma, ima karaule. Možete li malo da ih vodite u šetnju? Mi smo ih pre 3 godine, je u isto vreme kad je bio naš skup, je bila i humanitarna akcija na Bele vode. Onaj ovčarnik Bele vode. Bravo, da. To je bilo za neku decu, za školu. Prema Slavinji gore. Da. I kompletno svi smo išli gore, prilog se dao, svako je dao koliko je mogao za tu školu, za obnovu škole. Svaka čast. Sad ove godine nema to, defile uglavnom kad je samo u gradu. Da. Znači gore. Šteta što nećemo ovde da vas vidimo. Jeste šteta i nama je to krivo, ali jednostavno u Pirot, oko Pirota nema takva lokacija gde mi sem, što kažem, nažalost, starog kupališta i ranijih godina kad smo pravili na Kale. Kale je sad, na primjer, neverovatno lepo, ali pod zaštitom države, više nije preko opštine. Da. To nema šanse da dobiješ dozvolu da... Dobro, hajde sad se predstavi kao član. Piroćanci ja to znaju sam... svi. Od kada voziš? Dakle ti to da zavoliš motore. Ajde to malo o sebi mi ispričaj. Evo, ukratko, ja sam Saša Minić, svi me znaju kao Čavka, u celoj Evropi me tako svi znaju. Motor vozim od 90. godine, znači 34 godine vozim motor. Član sam moto kluba, prvo jednog našeg pirotskog kluba, od 94. godine. Od 2000. godine sam predsednik kluba i evo zadnjih 15 godina sam član Evropskog Rolling Wheels kluba. Toliko. Hvala ti lepo. Gledat ću da navratim. Vidjet ću kad. Dođite, ali... nije bitno da li je petak, subota, vidjet ćete. Subota je već baš ono udarni dan. Možda uklopimo u sobotu. Evo ti ruka, vidimo se. Hvala ti lepo.